ですよ。こちらを分かってくる。Pomozite mi! Ali ste dobro dali me čujete.
Rješno! Čujem vas! Zovite 194. Antijana, kreni se u regladu. Nema vidljivih pomoć. Boli me glava! U redu, smirite se, sad ćemo vam pomoći. Bez naduva. Odlično, kreni se grudnim košom. Glava me boli! Desanje obostrano u redu. Kreni se abdomenom. Neka. Odlično. Proveri ekstremitete. Odlično, kreni se donjim. Bez preloma. Ljiljana, kreni se postavljanjem oko vratnika. Drži prsto glavu. U redu, podižem. Postavljam zadnji. Odlično, u redu. Jovane, smirite se, bit će sve u redu. Stavljam gornji deo. Odlično. Mobilizacija izvršena. Spremite se za imobilizaciju ekstremiteta. Jovane, da li se sećate šta se desilo? Vozio sam motor i nekako kliznući i pao. U redu, Jovane, da li znate koji je datum? 26. Odlično, Jovane. Koje ste godište? 2002. U redu, Jovane, ne brinite, uskoro ćemo vas transportovati u bolnicu. Odlično, Jovane, polako. Sve će biti u redu. Ekipa, odlično. S obzirom na to da moja ekipa trenutno zauzeta, ja ću vam polako i kratko ispričati o čemu se radi. Tehniku rada. Najpre smo postavili okovratnik i trostrukim hvatom imobilisali vrat i glavu kako ne bi došlo do daljeg povređivanja. Nakon utvrđivanja da se radi o zatvorenom prelomu potkolenice, moja ekipa će krenuti sa imobilizacijom. Imobilizacija se vrši uz pomoć 4 trouglih marama. Jednu maramu ćemo postaviti na butinu. Drugu maramu postavljamo iznad kolena, treću maramu na potkolenici i četvrtu na stopali. Marame se vezuju u čvor, a čvor se nalazi na zdravoj nozi. Ispod čvora postavljamo meku podlogu, koja će onemogućiti povređivanje zdravog tkiva. Ekipa, odlično! Stavi vešku! I pokazali svoje znanje, veštinu i hrabrost u zadatom trenutku. Veliko vam hvala što ste ih ispratili u ovoj pokaznoj vežbi. Pozdravite ih još jednom. Ali danas, kao i pre meseci po dana, do dva mogli smo da prisustujemo taktičkoj vežbi vatrogasno spasilački četvr u Leskovcu, gde smo mogli da vidimo njihovu stručnost, mogli smo da vidimo opremu koja je nedavno dobijena. Mislim da je oprema na vrhunskom nivou i da su svi vatrogasci zadovoljni trenutnim statusom i opremanjem i načinom kako se kreće ta četa, odnosno opremanje vatrogasne jedinice. Ono što bih naglasio to je da su ovi momci zimus, kada je bilo dosta snega, odnosno kasnije u periodu kada je bilo dosta poplava, imali dosta posla oko izvlačenja ljudi i opremanja osnovnih životnih namirnica ljudima koji su bili da kažemo zavejani i nisu imali pristup putevima, tako da su imali veliki posao. Oni su heroji za te ljude koji su bili ugroženi u tom periodu. Takođe, danas je vežba civilne zaštite koja obuhvata ove momke koji su zaduženi za ceo Jablanički okrug što se tiče gašenja šumskih požara, koji su takođe spremni da u svakom trenutku budu angažovani na terenu. Čekaj, niće dolazi da skroz da se reklamiraju ti... Da. Ja, pa da leto provedemo tamo. Meni je urednik rekao, slušaj. Slučajno, ne znam od kod tamo. 5.92 prilog. Pa dok ja, oni će se raziđu dok se obrnemo. Ja sad ne mogu, ja ako obrnem ulazim tu kada. Tako je naš... Vatrogasna policija. Kako je to novi kadar? 20. decembar.